Ja mislim da stalno idemo nabolje. I mislim, ja sam sad već imam puno godina i kada se okrenem unazad, ja sam uvek tako bila nekako aktivna u mojoj profesiji, ali nas je bilo relativno malo žena. Ja sam se ekonomijom bavila, bila profesor na pravnom fakultetu. I kako su godine prolazile, sve je bilo više koleginica koje su bile u toj struci, na skupovima i svugde, ali smo se nekako mi ranije uklapali u muški koncept svega što se dešavalo. Naprimjer, kad ste na konferenciji, pa kad istupate sa izlaganjem, onda vam drhti glas zato što mislim, se sećam mene, osjećam se tako nekako, da nisam nekako u stanju da budem tako ozbiljna, tako važna kao moje kolege i znam da je bilo puno treme, možda su i oni imali tremu, to ne znam. A nekako kako je vreme prolazilo, postalo je potpuno normalno da žene više ne moraju da liče toliko na muškarce kad rade bilo koju profesiju. I pojavio se taj neki ženski način koji je sada naravno zavladao. Ja mislim da on vlada u svim profesijama i ako hoćete i u politici se to primeti. Dakle, žene kad govore drugačije. Muškarci nekad misle da to možda nije adekvatno, možda nije dovoljno ozbiljno. Ali kad se radi o kulturi, pošto smo mi sad na jednom takvom mestu, mislim da su žene sve više na čelu institucija kulture, što je veoma bitno, jer biti na čelu institucije, onda možeš možda nešto menjati. Ako si ti sjajna umetnica ili književnica, ti postižeš uspeh na neki drugi način, ali ako imaš šansu da upravljaš nekom institucijom, onda žena tu može jako mnogo da uradi i mislim da je Galerija Matice Srpske dobar primjer za to, da ne spominjem ime. Koja je recimo žena koju vi možete možda da izdvojite, koju biste vi nominovali za ženu koja menja društvo? Ja sam jako teško, mislim da ima jako puno, jer ja imam puno godina i tako. Ali ajde sad da budem, nedavno sam bila na dodeli nagrade Fulbrightove komisije koja ima nagradu za predvodnike, za ljude koji vode, koji idu napred, koji su vođe na neki način, to se sad zove nekako predvodnik. I jedna naša koleginica, sociološkinja, Marina Blagojević je konkurisala i dobila je tu nagradu i bila je dodela nagrade u Američkoj ambasadi i ona je održala jedan sjajan govor i zaista se pokazalo da je to jedna žena koja je puno stvari pokrenula, da je ona u stvari bila pokretač. Pokrene pa ide dalje, pokrene pa ide dalje. I sve stvari koje su se dešavale u Srbiji i u Jugoslaviji nekad u vezi sa ženskom ravnopravnošću, ona je uvek bila na čelu svih tih stvari, napisala puno knjiga i što je najinteresantnije, sada je napisala jednu knjigu o muškarcima i maskulinitetu, stvari da ne mogu žene menjati društvo ako nemaju pored sebe muškarce koji sa njima zajedno menjaju to društvo. Dakle, nije žensko neko menjanje, sada neko drugačije menjanje, nego jedino mi zajednički to možemo i to žene koje su to shvatile i muškarci koji su to shvatili mogu zaista zajednički mnogo da urade.